Ce e asta, Marta? Aia, sunt Teodora. Deja o să ia prechidăm s moim sestrăm de snim, alici de snim na moj YouTube canal. Zvaće se Teodora Randjelović. Zvaće se Teodora Randjelović. I imat ću prvi snimak će biti najlepši, u kojem će učestvovati i moja sestra. Kako se najbrže spakovati za na more kad idete? E da, i to će biti izbačeno do sutra uveče, ali tako? Ili do sutra, ili do posle. Teodora, sve nije te piški. E sad. Dobro. Da nije be to da? Počinjamo da snimamo. E da, još nešto, brisit ću neki smeri kill i počet ću snimati samo jaki smeri kill i tako da. A možda ću ja učestvati. Ako vam se sviđa klip, lajkujte ga, ako ne... Ne, onda ne lajkujte i pišite komentare. Ćao. Sada si promenila glas.